Ansambl narodne muzike Tverskog regionalnog centra za narodnu muziku Kalina Art održao je koncert u Sokolskom domu u Obrenovcu. Ukrepiti našu družbu. Došli smo da pojačamo srpsko-rusko prijateljstvo. U Srbiji smo na poziv Ruskog doma u okviru proslave Dana pobede nad fašizmom. Upravo je to još nešto što povezuje naš narod. Zajedno smo se borili protiv fašizma. Vmesti vojevali protiv fašizma. Ovaj ansambl poznat je obrenovačkoj publici jer su već održali jedan koncert u prepunoj pozorišnoj sali Sportskog kulturnog centra. Da, nam очень понравилось. Velika nam je čast što smo ponovo u Obrenovcu. Prošli put nas je publika sjajno prihvatila i jedva čekamo da ponovo nastupimo. Для нас большая радость опять быть здесь у вас в гостях. U ansamblu Kalina Art nastupaju profesionalni muzičari. Najveća zvezda je solistkinja, laureatkinja međunarodnih i državnih takmičenja Ksenija Pozneva. Posebnu draž ansamblu daju instrumenti na kojima se svira. Ovi instrumenti su duša ruskog naroda, domra, balalajka, bas balalajka, harmonika, dugmetara. Na ovim instrumentima je pisana istorija ruske muzike. To je istorija i tradicija ruskog naroda. I ovoga puta pokazalo se da je ruski melos omiljen u našem narodu. To me ne čudi. Ista nam je religija, mi smo bratski narod. Naša povezanost je istorijska i narodna muzika nam je dosta slična, tako da me ne čudi ljubav vašeg naroda prema našoj muzici. I vaša muzika i naša muzika preklikaju se. I baš tako, publika je imala priliku da uživa u pesmama koje se uvek rado slušaju u našem narodu. Kaljinka, Kaćuša, Podmoskovske večeri.